Zdravo svima i dobrodošli. Danas presađujem paradajz. Koji sam paradajz sejala, kako sad izgleda i gde ga presađujem, šta ću još koristiti pritom. Saznajte i ostanite do kraja ovog videoklipa. Danas sam u bašti i izašla sam da presadim paradajz, rasad paradajza koji sam sejala pre jedno 5 nedelja. On trenutno izgleda ovako. Ja sam ga direktno sejala u ove saksije. One otprilike imaju 8 cm otprilike, dubinu i prečnik. I da ne bih, pošto paradajz je izuzetno snažna, mislim jako brzo raste, jako brzo se razvija, njegov koren, kao što vidite, ovdje već počeo je malo i da izlazi i samim tim i da se krivi. Meni nekako sad više odgovara da ga odmah sejem u veće posude. Možda bih čak mogla da nađem i neke dublje za sledeću godinu, eto o tome ću malo da razmišljam. Jer evo vidite koliko on poraste, znači već ima 20 cm sigurno, može čak i više u visini. I odavno mi je prevazišao sijalice, znači ovo je sve bilo pod sijalicama i obično bih ja sad u ovom periodu, može čak i malo ranije, krenula da ga izbacujem napolje, tačnije da ga prilagođavam spoljašnjim uslovima, međutim ove godine i nisam to odradila kako treba. Napolju je danas 20 stepeni sigurno, toplo je jako na suncu i ono što pogoduje paradajzu je da temperaturne razlike između dana i noći budu što manje. Znači to je neki period kad treba da ga presadimo napolje, jer paradajz ne voli velike skokove u temperaturi, voli sunce, voli toplotu i ja se nadam da će sada nastupiti i takav period. Mislim, ova godina je inače veoma topla. Inače, nemam previše prostora u bašti, ja bih naravno posadila jedno 15-20 vrsta, pošto volim paradajz, volim da isprobavam nove vrste, ali s obzirom da nemam mnogo mesta i nemam puno sunca, nekako smo ograničeni prostorom, onda sam izabrala ove vrste i danas ću ih presaditi, s tim što već mi je nestalo zemlje za jednu saksiju, tačnije za ove smart potove u koje ih sadim, pa vidjet ćemo sad, to moram da idem u nabavku neku. U svakom slučaju, imam ovako, Zuckertrauben. To je seme koje sam nabavila u Austriji. Kao što sam naziv kaže, slatko grožđe se zove, znači u pitanju je cherry paradajz koji raste onako kao grozdovi. Borak, to je druga vrsta, to je jedina vrsta koju imam da je krupni paradajz. On je bukvalno krupan kao volovsko srce. Borak je dobio naziv prema mestu u okolini Beograda, odakle potiče baš ova sorta. Lepog je ukusa, veoma je mesnat, sladak. S obzirom da sam prošle godine gajila na terasi, malo je bio u lošijim uslovima, nadam se da će ove godine još bolje da rodi. Nadam se. Zatim imam crvenu krušku, red pear. Dakle, on je kruškastog oblika, sladak je takođe. Svi oni su jako pogodni za salate, ali i za pravljenje soseva, za pečenje i tako dalje. Isto raste kao u nekim grozdovima. Zatim imam crni čeri, to mi je omiljena vrsta od prošle godine, pošto je potpuno sladak i voćkastog ukusa, a tamnije boje, ne baš crne, ali i dosta tamne. I onda imam ovu novu vrstu tigerela, nikad je nisam do sada videla ni probala. On je šaren, u suštini nije toliko zanimljiv po svom ukusu, otprilike je negde između, ima malo i kiselkast, ali malo i sladak ukus, znači negde je između ta dva ukusa, ali je veoma dekorativan, dakle ima tu tigrastu koru, pa je jako zanimljiv, na primjer, u salatama. I imam ovaj Monterey, to je specijalno gajena vrsta, od njega ne mogu da sačuvam seme, s obzirom da je hibrid F1 seme. Tako da ćemo da ga isprobamo kakav je ove godine, pa da vidimo da li da ga nabavljamo i sledeće godine. Dakle, neke sam nabavila ovde kod nas, neke sam nabavila u Austriji. Evo vidite, malo je sad on već na suncu i počinje da pokazuje znakove stresa i sigurno mu nedostaje prostor, voda i tako dalje, pa ajde što pre da ga presadim. Prilikom sadnje koristit ću prvi put i ovu mikorizu. Kaže novo magično oružje. To su zapravo mikorizne gljive
koje su, koliko sam ja pročitala, dobre za razvoj korenovog sistema. One kao da prave određeni omotač oko korenovog sistema i daju mu više hranljivih materija, omogućavaju mu da on krene bolje da se hrani čitav korenov sistem. Takođe, samim tim je manje potrebna voda, znači ukoliko dođe do nedostatka vode, do suše, to će nekako bolje da podnese čitava biljka. Dakle, čitavu biljku čini snažnijom i otpornijom. Pa se nadam da će imati blagotvoran uticaj na naše biljke, na ovaj paradajz. Dakle, ove godine ću ga prvi put koristiti i koristit ću ga samo na rasadu povrća, pa da vidimo da li će imati povoljan uticaj ili ne. Nadamo se da. Evo ga mesto gde ga sadim, između nekih malih žbunića. Oni će ove godine i dalje biti malo manji, pa se ja nadam da im neću previše smetati. Ovo je inače gavez. To je biljka koju sam posadila da bih mogla da zalivam ovo sve lepše i da pravim određenu prihranu za biljke, tako da mi je tu pri ruci. I, dakle, presađujem ih u smart potove. Ovo je smart pot, dakle, ovo je kao saksija napravljena od platna. Platno je propusno, znači propušta i vazduh i vodu i samim tim to može isto blagotvorno da deluje na biljku, s obzirom da nema zadržavanje prekomerne vode. Takođe, kiseonik može da prodre, ne dolazi do preteranog zagrevanja ovog platna, kao što bi, na primjer, došlo da je posađeno u neku plastičnu saksiju. U svakom slučaju, smart potovi su i preporučljivi za gajanje povrća, naročito ukoliko nemate dovoljno veliku baštu, možete dakle da odredite neki deo, to je nešto sad poput uzvišenih leja, jeli? Tu možete da kontrolišete zemlju, znači ja ovde nemam baš kvalitetnu zemlju, pa mi je možda zbog toga isto povoljnije da koristim ove smart potove. Tu mogu da poboljšam kvalitet zemlje i uslove oko biljke i oko njenog korena. Eto, to mi je bila ideja kada sam smislila da stavim u ove smart potove. Ajmo sad da presadimo. Znači, stavljam malo mikorize, sad ćemo to sve polako. Ovako, htjela sam još samo da vam napomenem da kada sadite, presađujete paradajz, da možete slobodno da uklonite ove donje listiće. Čak i, kao što sam vam rekla, već je dosta porasla, počela je da se krivi jer korenov sistem ne može da se razvije. Mogu slobodno da je zakopam mnogo dublje nego što treba, jer kao što vidite, paradajz na stablu ima ove dlačice koje potencijalno mogu da se pretvore u korenje. Na taj način isto možete i da razmnožavate od jednog listića, da napravite, da uzmete kao reznicu i da napravite novu biljku. A ja sada, da bi ova biljka bila čvršća i da bi se taj koren još bolje razvijao, ja ću da zapravo uklonim i ovo. Dakle, sadit ću je dublje na nekoj toj dubini. Sada ću ja da nastavim u ovom tempu i ovom smeru. Samo sam još htjela da vam napomenem. Dakle, potrebno je da obezbedite nekakvu potporu. Ja sam sada to sa ovim obručima uradila. Mislim da ću da nečim probušim rupu da oni idu još dublje u zemlju, jer ovako mi baš i ne deluju previše stabilno. Ali u svakom slučaju trebalo bi da budu ok. Takođe, u ove smart potove možete da dodate zemlju i naknadno. Znači, ja sad mogu i ovako da savijem ovo i da neko vreme imam toliko zemlje, pa kako biljka rasti, razvija se, mogu da odvijem ivice i da dopunim. To ću i da uradim, jer će sigurno trebati tu još zemlje da se dodaje. I verovatno ću, s obzirom da imam ovde sistem za navodnjavanje, uveden ovaj kap po kap. Tu ću takođe da sprovedem da postoji i do paradajza, jer paradajzu je potrebno redovno zalivanje
Dakle, ne treba ga propuštati jer samim tim krenu da se pojavljuju određene bolesti i problemi kod paradajza. Koliko imate deo gde možete da mu obezbedite što više sunca, minimum 8 sati sunca, to je najbolje i on će se lepo razvijati i rasti. I eto, to bi bilo to. Ukoliko niste do sada, zapratite nas i na našim drugim društvenim mrežama. Ko se nije subscribe-ovao, neka klikne dole like, subscribe, to nam puno znači. I gledajte sledeći video o biljkama. Ja vas puno sada pozdravljam, vidimo se uskoro ponovo. Ćao!